Let's go, girls. Šta je potrebno da dame budu zadovoljne sobom? Zategnuto telo, dobra kondicija, ali i nega. Top Form Plus Niš tu je da vam olakša posao. Šminka, pedikir, manikir, nadogradnja noktiju, izlivanje i lakiranje. Francuski manikir, zaštita vaših prirodnih noktiju, boje koje poželite, oblik, ukrasi. Vaše je samo da se odlučite. A za lep ten tu je i solarium. Dobar izgled, ali pre svega zdravo, kažu u Top Formu. Pocrnite efikasno, zdravo i bezbedno u solariumu Megasun. Kao što rekao, sada uživo Jovana Radojičić. Dobro jutro, dobrodošli Top Form, kozmetičar, aromaterapija, nutricioniste, sve. Dobro jutro, Olje, hvala na pozivu. Je li komplikovano da žena bude lepa? Jer to mnogo nešto sad treba da se neguje i da vodi računa o sebi. Pa, oko lepote se naravno treba voditi računa, ali svaka žena to radi iz zadovoljstva. Svaka žena voli da se neguje da bi bila lepa, jer svi ti rituali su između ostalog i prijatni. Tako da nega je nezaobilazna svaki dan, ali saloni su nešto što mogu pružiti što ne možemo odraditi kod kuće. Da, i evo mi imamo za jednu gledateljku naš poklon, ima zapravo Top Form. Prva koja se javi, naša gledateljka, dobit će aromaterapiju, je li tako, masažu lica i vrata, nego aromaterapijom lica i vrat, kako se sve to kaže, eto koliko sam ja. Dobit će aroma masažu lica, vrata i dekoltea. Aroma masaža znači da će dobiti masažu određenim baznim uljem u kombinaciji sa eteričnim uljem. Prilagodit će se na licu mesta u zavisnosti od potreba trenutnih klijentkinje, da li je koža suva, masna, u kakvom je trenutnom stanju. I to je jedan vrlo prijetan tretman, traje 20 minuta. Radi se masaža lica, vrata i dekoltea opuštajući je i pritom izuzetno neguje kožu. Tako da se vidi da nega u stvari nije naporna i nije zahtevna, da nega može da bude i uživanje. I ne traje dugo i ne boli baš uvek. Ne boli uopšte. Imamo nekog na vezi. Dobro jutro, ko je se nama? Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravim se u studiju, vas i vašu gošću. Jasnina je kraj telefona. Aha, evo vi ste dobili tretman u Top Formi. Kažete mi, je li idete li kod kozmetičara? Jeste negujete? S vremena na vreme. Je li ima vremena, je li ima efekta kad odete, je li onako vidite? Ima, ja baš verujem u sve to. E, još bolje što verujete. Jasmina, mogu ja nešto da... Evo da pita nešto i Jovana. Da li volite da se negujete prirodnom kozmetikom? Apsolutno. Da? Jel znate da kod nas možete dobiti aroma tretmane lica od kozmetike koje se pravi na licu mesta od prirodnih sastojaka? Ne ono konvencionalna u bočicama koja stoji po nekoliko godina, već se tu na licu mesta od prirodnih sastojaka pravi. Da, znam. Upućena sam u sve to. Eto, još bolje što ste upućeni, sada ćete i da probate. Hvala lepo što nas gledate, režiji podatke ostavite, pa ćemo mi posle da kažemo kada i kako može da dođe. Kada zapravo može da dođe? Gospodin, treba da nas zove telefonom i da zakaže? Da, Top Form radi od 9 ujutru do 10 uveče. Možete da zovete na telefon 018 20 19 19 i koleginica sa recepcije će vam lepo objasniti kada ja, odnosno koleginica, tog dana radimo i kada mogu da dođu. 2-3 dana ranije je neophodno pozvati da bi se imao termin. Jovana, aromaterapija i sve te masaže prirodnim kremama, koliko su aktualne sada u svetu? Naravno, aromaterapija je nešto što je u ovom trenutku neophodno. Žene se neguju, žene vole da se neguju i da budu lepe i došli smo u situaciju da žena u toku dana koristi toliko preparata za negu, da je to svaki od tih preparata sadrži između ostalog i mnogo štetnih sastojaka, pričam o konvencionalnim aparatima. Dakle, na kremi, ako vi nanesete jednu kremu u toku dana, ta količina štetnih sastojaka nije velika. Međutim, mi nanesemo i gel za tuširanje, i mleko za telo, i piling, i kremu, i losion, i šampon, i farbu za kosu, i to bude mnogo sastojaka. I u jednom trenutku dođemo u situaciju da smo prezasićeni svim tim hemikalijama. Naročito koža je najveći organ ljudskog tela. Kroz kožu, krema koju nanesemo, čak i šminka koju nanesemo, neće se zadržati samo na koži.
koža i apsorbuje deo tih proizvoda, unosi u krvotok i kroz krvotok, kroz ceo organizam. Tako da nije uopšte bezazleno šta ćemo naneti na kožu. Baš iz tog razloga je nastala neophodnost da se vratimo prirodnoj kozmetici i da kroz kožu, kroz ishranu kože, hranimo i negujemo i čitav organizam. Naprimjer, biljna ulja koje se koriste u prirodnoj kozmetici su one ista ulja koje mi možemo koristiti na ishranu. Kad ta ulja vi nanesete na kožu, koža deo apsorbuje i deo tih hranljivih i korisnih sastojaka unosi u organizam kroz krvotok do svih organa. Tako da samim tim, ne samo da nismo zagadili organizam, već smo učinili i dobro delo, ojačali smo otpornost i imunitet organizma kroz kozmetiku. Kad tako pričate, skroz delo je logično, međutim, mnogo su jake ove marketinške agencije, ovih ili tako, oni bombarduju. Tako je, kad vi vidite prirodna kozmetika, a u stvari čitajte deklarače, čitajte sastave, to je neophodno. Pod prirodnom kozmetikom se vrlo često može naći i kozmetika u prodaji, gde je recimo dodat, pa vi vidite, piše kozmetika sa arganovim uljem. I onda kad pročitate sastav, vidite da je tu 90% parafinskih ulja koji su derivat nafte, neki drugi sastojci i recimo 0,2% arganovog ulja. Tako da to nema u stvari nije prirodna kozmetika. Tako je, to je samo iskorišćeno u marketinške svrhe. Prirodna kozmetika je ona koja je potpuno bez hemikalija i od prirodnih sastojaka. E pa takvom kozmetikom potpuno bez hemikalija vi radite? Takvom kozmetikom možete dobiti tretman kod nas. Kažite mi kako, vi prvo procenjujete kakvo je lice onog ko dođe, da li mu treba, ne znam, više ulja, manje ulja, da li je posno lice, masno? To je jedna velika prednost aroma kozmetike što mi te preparate pravimo na licu mesta. Tako da u zavisnosti od trenutne potrebe lica, recimo, neko može imati generalno masnu kožu. Međutim, u tom trenutku, u nekom periodu, iz određenih razloga, to mogu da budu ili hormonalni status, drugačija ishrana, stres, može da toj koži, iako je masna, da fali vlaga u tom trenutku. Mi ćemo napraviti takav preparat, odnosno preparate više njih koji će se koristiti, da u tom trenutku mogu koži nadoknaditi tu vlagu koja je neophodna i pritom negovati osnovno masno stanje kože. Svi preparati se prave na licu mesta, to je jedna vrsta biološkog tretmana. Odradi se čišćenje lica, peeling lica, svakako, svaki od preparata, kažem, prilagođen trenutnom stanju i potrebama kože. Nakon toga 20-minutna masaža lica, vrata i dekoltea sa odgovarajućim uljem, maska koja se takođe pravi na licu mesta i na kraju prirodna krema. E sad, mnogi misle kako ulje, pa moja koža je masna, šta će na moju masnu kožu ulje? U stvari, ulja se i tekako koriste za masnu kožu. Naravno, vodimo računa koje ulja. Recimo, konkretno za masnu kožu će biti korisna ulje lešnika, ulje suncokreta, na primer. Da. I nije tačno da će ulje zamastiti kožu. Ako se ulje nanesu zajedno sa vodom, kombinacija vode i ulja može vrlo lako da prodre u kožu, da nahrani kožu i da ne ostavi masni sloj. Ono što će ostaviti masni sloj na koži su vrlo često emulgatori i drugi dodaci konvencionalne kozmetici koji ne mogu sasvim da se upiju u kožu, nego će se zadržati na koži i ostaviti masan sloj. Sada, koliko vi preporučujete puta mesečno da dolaze žene koje vole da se neguju, koje žele da se neguju, da dolaze kod vas na te prirodne tretmane? Recimo, ukoliko koža nije dovoljno negovana, ukoliko su iz nekog razloga nisu zapustile negu kože, može se raditi u početku na nedelju dana, recimo prvih mesec dana, a onda neko održavanje kože je na mesec dana. Naravno, ukoliko su žene negovale svoju kožu, samo prosto žele da nastavi sa prirodnom negom, bit će dovoljno jedan tretman mesečno. Jedan mesečno. Za održavanje. A šta da rade žene kući dok ne dođu, recimo, kod vas taj jedan put? Čime da se neguju? O da, kućna nega je svakako neophodna. Ja uvek kažem, neka prvi korak bude. Ako ne veruju u tu vrstu kozmetika, ako ne veruju da može prirodna kozmetika da bude toliko delotvorna kao recimo neka zvučna imena iz sveta kozmetike, neka probaju za početak da u svoju osnovnu kremu dodaju ulje koje će odgovarati njihovom tipu kože. Ukoliko je to koža koja već počinje da stari, dehidrirana, arganovo ulje će izuzetno nahraniti. Ukoliko je to masna koža, neka to bude lešnikovo ulje. Ukoliko je samo suva i osetljiva koža, neka bude bademovo ulje. Neka dodaju za početak u količinu kreme koju inače koriste, neka dodaju nekoliko kapi ulja,
ne mora ni da se doda u bočicu sa kremom, nego u trenutku nanošenja i neka se proba sa takvom negom da se vidi razlika. I onda postepeno će prelaziti na sasvim prirodnu negu. Znači ima razlike. Ko želi, tako je, ko želi da odmah krene da izbaci kreme, ulje za kožu se u nezi nikad ne nanosi na suvu kožu. Znači, ulje ćemo naneti na suvu kožu ako želimo da radimo masažu, ako imamo potrebu da klizimo po koži, da se ulje zadrži više na koži. Da bi se ulje upilo u kožu i nahranilo kožu, mora da bude u kombinaciji sa vodom. Bilo da je lice prethodno nakvašeno ili da se pomeša ulje i voda pa onda nanese na lice, ali jedino u kombinaciji ulje i voda ima moć da prodre kroz kožu i da zaista nahrani kožu, ne da se zadrži na koži. Tako da, posle umivanja, ujutru i uveče, se može na vlažnu kožu utrljati ulje, ono što sam malo pre pomenula ili neka druga koja su već isprobali i koja znaju da im odgovaraju. I na taj način se može zameniti krema. Jer krema je svakako to, uljana i vodena faza povezana emulgatorom da se dobije, ja imam vrlo često običaj da je, poredim sa majonezom, masna i vodena faza žumance kao emulgator i dobije se onakva kremasta emulzija. Isto to je i krema. Vodena faza, uljena faza i emulgator koji će dati takvu strukturu. Tako da ako vi nanesete vodu i ulje, vi u stvari dobijate oba sastojka krema. Tako, bez tih loših aditiva. Tako je, bez emulgatora koji će se zadržati tu kremu na koši. Evo, svašta smo čuli i naučili ovog jutra. Znači da kupimo mi ta ulje i da se spremimo definitivno da prelazimo na tu prirodnu kozmetiku. Ima ona da se kupi ili ne? Pa u poslednje vreme je ima sve više, međutim još uvek je nema dovoljno, naravno, naročito u Nišu. Mi još uvek za potrebe salona naručujemo tu kozmetiku iz Francuske, ono što ima kod nas, ja uvek dajem prednost domaćoj proizvodnji i kupimo kod nas, ali to je prilično ograničena količina, tako da još uvek moramo da poručujemo iz inostranstva. Međutim, vidim da sve više po prodavnicama zdrave hrane, apotekama i nekim biljnim apotekama kojih već i ima u Nišu, može da se nađe ta kozmetika i sastojci za tu kozmetiku. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Ja se nadam da ćete neki naredni put da budete ovde ponovo sa nama, da pričamo malo i o zdravoj hrani. Ne samo o zdravoj i lepoj koži, nego i o zdravoj ishrani. Sa velikim zadovoljstvom kada budete pozvali. Hvala vam puno. Hvala vam. Na gostovanju Jovana Radojičić, Top Form sa nama. Bilo toliko od mene za ovo jutro. Evo ga, 9:04. Vidimo se mi ponovo sutra. Vas ostavljam sa Žikom. Prijetan dan.